pozdrav svima ljudi, gdje ste, šta ima, šta se radi, sa mnom je danas tu Mrlaki brat. Šta ima, šta se radi, danas idemo u istraživanje neke pećine blizu Aranđelovca, kako se zove? Au, brate, ja sam zaboravio. Mama! Ne, majke mi, ne znam. Uglavnom, to bi bilo to, što se tiče ovog videa. Šta? Wow, ovo je bio film. Uglavnom, zapratite me na Instagramu, bit će negde tu otprilike. Lajkujte ili tamo. Uglavnom, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na kanal i to bi bilo to, idemo malo kroz Aranđelovac i nabavio sam neki selfie štap. To bi da će sad on sa ovime da vloguje i zbog jer i tako će sada svi ljudi u njega da gledaju. Brate, samo ono šta bre radi ovaj debil. E, ok. Pa možda je malo bolji kvalitet videa, ne znam. Uglavnom to bi bilo to. Nije, brate, sve isto. I sada ćemo malo ići kroz Aranđelovac. Tu sam do subote. A kameri se smanjuje kvalitet kada vidi tebe. E, okej. Šalim se, brate, šalim se. Šalim se, šalim se. I tako, sad, to bi bilo to. Sada ćemo malo ići kroz Aranđelovac. I subscribe se naravno na njegov kanal. Kako se zoveš? Mrlaki. Sve zajedno velikim slovima. I to bi to što se toga tiče. Pa se ja javljam posle, kasnije malo. Ovo je kako je hladno, brate.
Ja se smrzim. Ja se skapam po pingvin. E to, ko pingvin, nema psovanja u mom videu. Opsuješ, dođeš mi 1000 dinara. Koliko brzo hoda? Jebote, dobro, ja gledam odno. Evo vidim kako to ovdje izgleda u prilike nešto. Nema mene, sam ne vidim. E, zašto vam idemo ti moji? Hvala da uzikam svoj pritu tu na mlada. Aha. Vidi. Jes, ladno, vraćamo. Lepo što se ja ispišu.